Pozdrav iz Beogradskog studija Al Jazeera. Moje ime je Milorad Vesić, a vi gledate emisiju Kontrast. Posle nekoliko sastanaka vlasti i opozicije na kojima se razgovaralo o izbornim uslovima, vlada Srbije ove nedelje usvojila je zaključke čije bi primjena, kako se navodi, trebalo da unapredi izborni proces. Deo opozicije okupljen oko Saveza za Srbiju ocenjuje da nije reč o suštinskom napretku i da neće odustati od odluke o bojkotu izbora ukoliko oni budu održani na proleće. Drugi deo opozicije, koji još nije doneo odluku o učešću na izborima, kaže da pomaka ima, ali da nije dovoljan. Da li zaključci vlade i spremnost na dijalog sa opozicijom ukazuju da je vlast spremna na kompromis ili je reč o pokušaju da se kozmetičkim promenama opozicija navede da ipak izađe na izbore, o tome danas razgovaramo sa gospodinom Pavlom Grbovićem, članom predsjedništva Pokreta slobodnih građana, i gospodinom Miroslavom Aleksićem, potpredsjednikom Narodne stranke. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Gospodine Aleksiću, utisak je da je Savez za Srbiju predloge vlade i vladajućeg Srpske napredne stranke doživio na neki način kao nepristojnu ponudu. Možete li objasniti je li to stoji, taj utisak, i zbog čega? Naravno, to je vređanje inteligencije. Ako pogledate šta se dešavalo u prethodnih 8 godina, potpuno je jasno kako funkcioniše ovaj režim. I to što su oni sada doneli odluku na vladi da ministri treba da poštuju zakone koje usvaja Skupština i zaključke koje donosi ta vlada, složit ćete se da zaista vređa inteligenciju, jer su oni ti koji trebaju da budu primjeri i ljudi koji treba da poštuju zakone, a ne poštuju ih. Dakle, odluka Saveza za Srbiju po pitanju bojkota izbora i Narodne stranke, koje ja pripadam, je nepromenjiva. Zato što smo mi već dugi niz godina, mogu slobodno reći, govorili o tome da u Srbiji ne postoje uslovi za održavanje normalnih i fer izbora. I to se govori 2015. i 16. Evo, cijele prošle godine bilo je apsolutno dovoljno vremena da je vlast želila da stvori uslove za normalan politički ambijent i održavanje izbora. Prošao je taj period koji smo mi definisali kao najkraći mogući rok od normalizacije političkog života do izbora, to je 9 meseci, i više o prolećnim izborima nema razgovora. Dakle, ta odluka je još jedan mamac, kao što ste malo pre rekli, za opoziciju da se na neki način pokuša stvoriti privid da će u Srbiji biti održani izbori. U Srbiji više izbora nema. Mi se borimo bojkotom za normalne izbore. I to će biti pobjeda bojkota. Dakle, da nema uslova za izbore, najbolje ste vidjeli na posljednjem primjeru u Medveđi, gde ste imali džipove bez tablica koje policajci propuštaju da idu dalje. Dakle, apsolutno u praksi nema ni milimetar onoga što je govoreno u prethodnom periodu i na Fakultetu političkih nauka u dijalogu i u tom narativu koji vlast sada želi kao da se predstavi da želi da promijeni. Oni zapravo ne žele promijeni ništa i zato je jedini način borbe protiv sistema kroz bojkot. Bojkot izbora je samo deo borbe protiv poretka koji je napravila ova vlast. A to je siromašni građani, obespravljeni, poniženi građani, ljudi koji odlaze iz Srbije. Protiv toga se moramo boriti. Ne kroz institucije, jer ih nema. Oni su razorili institucije. Da imamo institucije, onda bi ljudi morali poštovati zakone. Da imamo vladavinu prava, bili bi sankcionisani oni koji se ne pridržavaju zakona. Ne bi mi morali da tražimo da RTS radi svoj posao, da REM radi svoj posao, da Agencija za borbu protiv korupcije radi svoj posao. Niko ne radi svoj posao jer nema sankcija. Protiv ovakvog stanja u državi, ovakve nenormalnosti, jedini odgovor je bojkot. Gospodine Grboviću, Pokret slobodnih građana još nije doneo odluku da li će ili neće izaći na izbore ukoliko oni budu na proleće. Kako vama izgledaju ovi zaključci vlade? Je li to pomak dovoljan za koji ukazuje na neki mogući kompromis i na nove ustupke, ili je to samo više pro forme rečeno? U svakom slučaju, taj pomak, uslovno rečeno pomak, nije dovoljan da bi Pokret slobodnih građana doneo odluku o izlasku na izbore. Dakle, podsjetit ću vas da je Pokret slobodnih građana bojkotovao izbore i u Medveđi i u Lučanima ranije, tako da o izlasku na izboru trenutno nema govora. Pomak je u tom smislu što smo imali, dakle, vlast koja je mjesecima govorila kako nikada neće sesti sa opozicijom za isti sto i kako je sve apsolutno u redu. Tako da u tom smislu i dijalog na FPN-u, dakle, gde su ti isti ljudi seli preko puta nas i seli naspram ljudi iz nekih stručnih organizacija koji su im rekli šta u ovoj državi ne funkcioniše i rekli im kako i na koji način to može da se promeni da funkcioniše, jeste jedna vrsta iskoraka. Ovi zaključci vlade su prilično romantični, ali potpuno nedovoljni. Dakle, apsolutno ništa nam ne znači to što su oni rekli da eto, moraju da se pridržavaju nekih zakona. Apsolutno ništa ne znači to što su rekli da će uticati, da se ubrza
procedura izbora tri nedostajuća člana REM-a. Dakle, pritom u tom dokumentu, u tim zaključcima, nema nekih ključnih stvari koje se tiču osnovne poluge i snage ovog režima, a to je medijska scena, pre svega javni medijski servis. Znate, prosečan građanin Republike Srbije više puta u toku jedne godine uživo vidi slona nego opoziciju na RTS-u. I ukoliko ta opozicija ne može svoju odluku o učešću na izborima i svoju ponudu na nekim eventualnim izborima da saopšti na tom medijskom servisu, odnosno u tom slučaju na izborima treba SNS da učestvuje sam. Gospodine Aleksiću, dosta se pričalo o tom oslobađanju medija, uslovno rečeno. U onome što se moglo pročitati u medijima, u tim predlozima koje je Srpska napredna stranka dostavila, koji još nisu zvanično predstavljeni javnosti, pominje se i dijalog sa RTS-om kako bi se omogućila ravnopravna zastupljenost izbornih lista. Ali šta je to što bi opozicija smatrala oslobođenim medijima? Dakle, koji su to uslovi ispunjeni, a da to ne bude ono što REM i predstavnici vlasti nazivaju uređivanjem medija? Dakle, kako to izvesti da s jedne strane svi budu zadovoljni, a da to ne bude uticaj na medije s druge strane? Paradoksalna je situacija da ono što traže opozicija i građani koji protestuju širom Srbije zapravo je poštovanje zakona i poštovanje Ustava. Vi imate Ustavom definisano pravo na informisanost blagovremeno istinitu građana Srbije, imate medijske zakone i mi se zapravo borimo da svako radi svoj posao. Zamislite vi sada to. A to znači da RTS istinito i nepristrasno informiše građane Srbije. Da građani Srbije mogu da saznaju da otac ministra unutrašnjih poslova je trgovac oružijem, da sklapa ugovor o 45-6 miliona evra povlašćeni, da mogu da saznaju za ovaj skandal koji se dešava u centru Beograda, da se za 10 dana radi rekonstrukcija Trga Republike, da mogu da saznaju da je ekonomska politika ove države, da se građani Srbije pretvore u jeftinu radnu snagu i da budu pletači kablova, da mogu da saznaju da ministar Siniša Mali ima plagirani doktorat. Da. Ali ko je taj ko bi ocenjivao da li je recimo RTS dovoljno pažnje posvetio tim problemima? Recimo, postoji razlika da će to biti pomenuto u jednoj rečenici ili će biti napravljena čitava priča o tome? Dakle, ko je taj ko bi ocenjivao? Dakle, nije suština u tome da se kaže evo otvorit ćemo RTS jer će gostovati, ne znam, jednom nedeljno po jedan lider opozicije ili predstavnik opozicije. Suština je informativa. Suština je da se građani informišu, da svakoga dana u informativnim emisijama vi pustite aktivnosti opozicije ako postoje. Da pustite građanima nešto što nije samo kampanja Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. To znači da REM treba da radi svoj posao. Mi ovdje govorimo o RTS-u koga plaćaju svi građani Srbije. Pa ovo što radi Pink, to je brutalna zloupotreba nacionalnog resursa. To je nacionalna frekvencija. Da ne govorim o parama i milionima koje duguje Pink i svi ostali prorežimski tabloidi. Dakle, oni ne žele da menjaju to što je suština problema. Suština problema su mediji. Građani Srbije nisu svesni šta se dešava u Srbiji. Kada se pomene bilo ko u tim medijima iz opozicije, on se pominje u najgorem mogućem svetlu. Ljudi se satanizuju, ljagaju, govori se sve najgore o svim liderima opozicije i građani sada ne mogu da saznaju ništa drugo. Misle da ta opozicija je neka katastrofa, bolje da ostane ovo ovako, dajte da ne menjamo ništa. Srbija tone iz dana u dan. Sve je uništeno i sve je razoreno i niko više ne može da veruje ovom režimu. I ne treba da veruje. Ja verujem da će se i drugi kolege polako okretati ka jednom jedinom rešenju, a to je bojkot kao delegitimizacija ovog nakaradnog poretka koji je uspostavljen u zemlji Srbije. Aleksandar Vučić, kao što danas obećava da će popraviti izborne uslove, tako je nedavno obećavao da se neće nikada kandidovati za predsjednika Republike, da neće ovo, ali jednostavno njima ali se ne može. Ali raste taj rok koji Savez za Srbiju i stranke okupljene oko njega daju za ispunjavanje tih uslova. Dakle, prvo je bilo 6 mjeseci od momenta postizanja sporazuma o fer izbornim uslovima, pa onda se sada pominje 9 mjeseci, čak negdje i 12 mjeseci. Dakle, prosto, kako mislite da prevazićete taj, recimo, taj ustavni problem koji sada pravni stručnici ukazuju, ako dođe do odlaganja izbora, kršio bi se Ustav? Kako to prevazići? Pa to nije naš problem. Dakle, ne treba bojkot izbora posmatrati odvojeno od bojkota stanja u kome mi danas živimo. Dakle, bojkot izbora isto što i bojkot Skupštine. Jedan od delova borbe protiv stanja u državi. To kada će se održati prvi normalni slobodni izbori, to je pitanje za režim.
neka oni nađu način kako i na koji način će ih odložiti ukoliko treba da se odloži, da ne bi došlo do ozbiljnih problema u državi Srbiji. Gospodine i do ozbiljnije građanske neposlušnosti. To nije pitanje za opoziciju. Mi smo od početka govorili da je rok od 6 do 9 meseci. 9 je davno isteklo. Isteklo je, evo već sada i 6, ne znamo kada će biti izbori, ali i da nije, nema vremena za implementaciju nečega što bi se dogovorilo. Mi smo daleko od bilo kakvog dogovora, bilo kakvog zaključka za koga bi neko trebao da da garancije da će se sprovesti u tom periodu od 6 do 9 meseci. Gospodine Grbović, je li ima vremena do proleća da se postigne nekakav dogovor i da se omogući? Podsjetiću vas, ima ljudi koji govore da ni 2000. godine nisu bili dobri izborni uslovi, da je opozicija bila u daleko podređenijem položaju, pa je od momenta raspisivanja, dakle negde krajem jula 2000. godine do 24. septembra ipak uspjela da obezbedi dovoljnu podršku da pobedi režim Slobodana Miloševića. Dakle, je li ovaj period sada dovoljan da se napravi nešto? Pa da bismo imali potpuno fer i slobodne izbore, za to ne da nema vremena, nego prosto bi bilo iluzorno očekivati da će se to ikada desiti kada je Srpska napredna stranka na vlasti. Dakle, koliko god se mi trudili, nikada idealne uslove nećemo izboriti. Za nešto što bi se smatralo iole prihvatljivim, ima vremena, ali još jako malo. Dakle, veoma malo vremena i ono na što su se oni ne obavezali, nego na što su rekli da bi ispunili i što su ukazali, to mora da počne da se primenjuje u praksi i to istog trenutka. Dakle, mi moramo da vidimo da se nešto menja. Mi moramo da vidimo opoziciju na javnom servisu, na drugim medijima. Mi moramo da vidimo kako će biti izabrani ti nedostajući članovi REM-a, ko će biti ti ljudi, na koji će način vršiti svoj posao, jer dok se to ne desi, ta obećanja su zaista prazan papir. Ja ću vas podsjetiti kako je... Samo sekund, izvinite, kad ste pomenuli REM, dakle, i izbor nedostajućih članova, jel to znači da za pokret slobodnih građana nije uslov da budu smenjeni sadašnji članovi REM-a, već da je dovoljno i da budu izabrani samo ovi nedostajući članovi? Ne, ja sam govorio o onome na što se vlada obavezala ovim zaključkom. Dakle, oni su se obavezali samo na dopunu sastava REM-a. Ali ni to nije dovoljno. Ne da nije dovoljno, nego i manje od toga. Podsjetit ću vas, 2016. godine, dakle, trebalo je da gospodin Antonijević, Milan Antonijević, bio predložen od strane civilnog sektora kao kandidat za člana Saveta REM-a. I onda se naprasno desilo da je nekoliko organizacija fantomskih predložilo drugog kandidata za koga niko do tada nije znao i izabran je taj čovek umjesto njega. Dakle, tako može da se desi i ovaj put, da se i ta tri kandidata izaberu na taj isti način. Ja ne mislim da je dovoljno samo da se tri kandidata, makar i oni bili najbolji od svih mogućih, makar i oni najpoštenije radili svoj posao. Ne mislim da je to dovoljno. Dakle, neophodno je pre svega da dođe do smene Olivere Zekić. Jedan od razloga jeste što ona apsolutno razorila ugled te institucije. Dakle, REM je danas institucija za koju 95% građana Srbije ne zna ništa. Zato što nisu čuli. To jest, čuli su negde za tu neku skraćenicu, ne znaju baš tačno šta znači, ali nikada nisu čuli šta ta institucija radi. A mi živimo u vreme kada se u javni prostor izlivaju fekalije sa svih televizija sa nacionalnom frekvencijom. I reakcija nadležnog tela prosto izostaje. To nije normalno. Gospodine Aleksiću, na današnjoj konferenciji za novinare Saveza za Srbiju rečeno je da ta organizacija traži obavezujući sveobuhvatni sporazum o izbornim uslovima sa garancijama. Koja bi to vrsta garancija bila? Tako je. Pa svakako nije garancija Aleksandra Vučića. Jer se njemu ne može verovati ništa, niti bilo koga iz Srpske napredne stranke, kao i mnogo puta do sada. Dakle, mi smo razgovarali sa predstavnicima Evropskog parlamenta koji su dolazili ovde i jednostavno ljudi ponudili da na neki način budu medijatori u tom dijalogu. To nije dobro i nije normalno i ne treba Srbiji da je normalno stanje da bilo ko sa strane iz Evrope ili bilo dakle treba da bude medijator. Ali smo mi danas u toj takvoj situaciji jer je taj jaz preširok između nas. Što se nas tiče, mi nemamo nikakav problem. Postoji potpuno jasno šta je to što je potrebno ispuniti da bi se održali normalni izbori i da bi bilo izbora zapravo u Srbiji. Ne, ali pitam vas čim garancijama verujete, pošto se bile su primedbe iz Saveza za Srbiju baš i da račun Davida McAllistera, šefa spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta. Dakle, smatralo se da on nije želeo da kaže pravo stanje u Srbiji, dakle, kada je bio u posti Srbiji. Zbog toga vas pitam ko je ta institucija koja bi Savez za Srbiju verovao da će biti garant dogovora? Mi imamo izveštaj Evropske komisije koji nedvosmisleno potvrđuje sve ono što mi iz opozicije pričamo već godinama.
I tu sve jasno piše. Evropi je jasno kakvo je stanje u Srbiji. I ukoliko oni zaista žele da se uključu u dijalog kao što imamo najava, možda bi oni mogli da budu na neki način garanti za sprovođenje sporazuma koji se bude postigao, jer garant za sprovođenje tog sporazuma ne može da bude niko iz vladajućeg režima. Gospodine Grboviću, i Pokret slobodnih građana imao je svoje uslove da se sastavi obavezujući dokument do 19. septembra, gde bi se garantovalo da će se implementirati te preporuke koje je i OSCE dao, uključujući tu medijsku zastupljenost opozicije na RTS-u i ovo što smo govorili do sada, ali to se nije desilo. Dakle, vi ste tražili čak i da se resorni ministri, pre svega informisanja i državne uprave i lokalne samouprave, obavežu da će sprovesti to. Dakle, mislite li da bi bio problem čak i da se oni obavežu na tako nešto da bi to bila dovoljna garancija da će biti to sprovedeno? Ili da je problem da budu žrtvovana dva ministra, da oni podnesu ostavke, a da se ne ispuni dogovor? Šta je tu rešenje? Pa verovatno ne bi. Samo da vam ukažem zbog čega smo, dakle, mi tražili upravo garanciju od strane ministarstva. Zato što u toku celokupnog trajanja tih šest rundi dijaloga smo stalno nailazili na isti odgovor. Nemamo mi ništa protiv tih preporuka u načelu, ali to u principu nije u našoj nadležnosti. Znate, imate neka ministarstva koje to moraju da sprovode i tako dalje. Mi smo rekli, ok, neka onda ti ljudi dođu i potpišite, dakle, šta ste od svega ovoga spremni da implementirate i stavite svoj potpis i preuzmite političku odgovornost za to što govorite na ovim sastancima. Pa kasnije dolazilo i do odgovora da ne može to ni sam ministar, nego je potrebna i vlada i premijer i tako dalje. Na kraju smo došli u situaciju da je Nebojša Stefanović donao taj dokument i on kakav god daje, nažalost, je politička činjenica i potpredsednik je vlade i on je predstavio, dakle, taj dokument kojim se oni obavezuju da će sprovesti neke preporuke, ali one prosto nisu dovoljne. Zbog toga mislim da je dijalog na FPN-u iscrpeo svoju svrhu, iako se pominje mogućnost njegovog nastavka u slučaju potrebe, ali mislim da zaista više nema prostora da se u tom formatu govori. Mi smo tražili, dakle, i pre posete Davida McAllistera da Evropska unija preuzme ulogu medijatora u ovom procesu, zato što smatramo da je to negde poslednja instanca na kojoj mi možemo da se obratimo. Mi ćemo sačekati početak tog dijaloga koji je najavljen za oktobar. Vidjet ćemo koji će biti vremenski okvir najavljenog dijaloga. Dakle, nemamo nameru da sa bilo kim razgovaramo narednih šest meseci, niti da se to odugovlači u nedogled, niti da odluku o izborima donosimo u sred kampanje. Dakle, to svakako nećemo, ali ćemo sačekati da vidimo šta će se tu desiti. Što se tiče same ličnosti Davida McAllistera, vi ste malo pomenuli, dakle, da neki ljudi dovode u pitanje njegov integritet i kredibilitet. Ja ipak smatram da ne znam da li će on lično učestvovati u tim razgovorima ili će tu biti neki drugi posrednik, ali mislim da je potpuno nebitno kako se ta osoba zove. I David McAllister i taj drugi eventualni učesnik, ti ljudi svoje mišljenje ostave kod kuće i dolaze u svojstvu predstavnika institucija Evropske unije. Mislim da je učinjen jedan pritisak na vlast, mislim da je učinjen pritisak prema međunarodnoj zajednici, dakle, učinili smo apsolutno sve što je bilo u našoj moći i prebacili smo loptice na njihove terene. Oni su sada na potezu, vidjet ćemo u kojoj će meri biti spremni da, ne da popuste, mislim, to je prilično pogrešan termin da neko popušta u sprovođenju i poštovanju zakona. Dakle, mislim da sam i ja tu ogrešio i generalno svi. Dakle, vidjet ćemo u kojoj meri su spremni da se vrati u neko stanje normalnog funkcionisanja. Ako ne budu spremni, mi ćemo svoju odluku koju smo ranije doneli za Medveđu i za Lučane samo produžiti i na naredne izbore. Čini se da postoje dve škole mišljenja, samo da se dotaknemo toga. Po jednoj, bolje je da opozicija izvuče šta može od izbornih uslova i nekih ustupaka i da izađe na te izbore i da pokuša da osvoji što više mandata u Republičkoj skupštini, možda čak i neke opštine da preuzme, nego da ostane bez ičega. Po drugoj, bolje je da uopšte ne učestvuje na tim izborima ni na jednim i da na taj način ne daje legitimitet režimu niti tim izborima koji budu održani. E sad, ono što me zanima, gospodine Aleksiću, recimo da budu održani ti izbori na proleće na svim nivoima i da opozicija, odnosno dobar deo opozicije, da ih bojkotuje. Šta dalje? Dakle, kako opozicija nastavlja tu van institucionalnu borbu u situaciji u kojoj režim i dalje zadržava kontrolu faktički na svim nivoima vlasti, i dalje zadržava uticaj u svim medijima i dalje kontroliše sve javne resurse. Dakle, s čime onda opozicija, na koji način dopire do građana i pokušava da ukaže na stanje u zemlji? Što se tiče Narodne stranke i Saveza za Srbiju, prolećni izbori ne postoje. I mislim da je to nedvosmisleno jasno i da ne ostanem nedorečen.
Kada ste me pitali za taj sporazum koji bi se potpisao, to se odnosi na neke izbore koji nisu prolećni, već na neke normalne sledeće izbore. Kada će oni biti i na koji način će ih možda odložiti režim, to je pitanje za njih. Dakle, potpuno stvari trebamo da sagledamo drugačije. Ukoliko učestvujemo na tim izborima, svesno ili nesvesno, i oni koji učestvuju će dati podršku i dati nekakav, kakav god, minimalni, barem legitimitet režimu i pomoći im da nastave da rade ovo što rade sada. A nisam siguran da će iko iz opozicije da prihvati ovo ovakvo stanje. Mi nemamo izbore, građani nemaju izbor. Građanima se serviraju samo jedne te iste informacije i sprovodi jedna te ista kampanja. Da bi mogli da biraju, treba ponuditi između čega građani biraju. Između čega će da biraju oni na prolećnim izborima. Šta će da PSG moći da na nacionalnim medijima predstavi kao svoj program, kao nešto za što se oni zalažu ili tako dalje, ili Narodna stranka ili bilo ko drugi. Ali, okay, gde. Ako se desi ti prolećni izbori, šta se onda dešava sa nastavkom aktivnosti opozicije? Dakle, koje su mi to aktivnosti, na koji način dopirete? Mi nastavljamo da se borimo za izbore koji će biti normalni i slobodni. Nastavljamo da se borimo za izbore. Sa aktivnostima tako što ćemo imati kampanju isto kao da učestvujemo na izborima. Dakle, mi krećemo već u oktobru, početkom oktobra mi krećemo, Savez za Srbiju kreće u kampanju bojkota širom Srbije. I mi već pravimo plan, već formiramo štab. Tu nema stajanja. Mi krećemo u kampanju da probudimo Srbiju, da probudimo ljude, obilazit ćemo gradove i idemo u bojkot za slobodne izbore, u bojkot za drugačiji sistem, u bojkot za poštovanje zakona, u bojkot za poštovanje dostojanstva. Dakle, u bojkot za normalnu Srbiju. Dakle, nije ovde stvar samo izbor. Izbori su deo ovog ludila u kome mi danas živimo. Samo jedan deo. To sam malo čas rekao. Dakle, i tu nema nikakve dileme. Ovde je stvar potpuno jasna. Mi se za slobodu moramo boriti sami i moramo se boriti sa građanima Srbije. Ja ne verujem da će režim uraditi bilo šta što će uticati na njihov pad rejtinga, odnosno što će uticati na sutradan njihov gubitak izbora, ukoliko mi ne budemo bili dovoljno čvrsti, dovoljno jedinstveni i dovoljno snažni. I na unutrašnjem planu i na spoljnom planu prema stranim zvaničnicima i zemljama koje imaju interes. I za kraj, gospodine Grboviću, kako vi vidite u slučaju da ne bude dogovora o izbornim uslovima do proleća i da se odlučite i za bojkot, šta se dešava nakon tih izbora na proleće 2020. godine? Kako je moguće, odnosno je li moguće da opozicija nastavi efikasnu vaninstitucionalnu borbu u situaciji u kojoj više neće dobijati sredstva iz budžeta, dakle biće otežano finansiranje opštinskih odbora, biće otežano organizovanje tribina, mitinga, dakle sve ono što zahteva neka financijska sredstva, štampanje materijala reklamnog i ostalo. To jeste ozbiljan problem, dakle nedostatak tih financijskih sredstava, međutim mislim da je PSG najmanje pozvan da o tome priča. Dakle, mi ta sredstva nikada nismo ni dobijali, tako da ne možemo ostati bez nečega što svakako nemamo. Kada ste pomenuli ove dve škole mišljenja, dakle, meni je tu jedna stvar bitnija. Dakle, bojkot jeste veoma legitimno sredstvo. I možda jeste najnormalnija prirodna reakcija, emotivna reakcija na ludilo u koje mi živimo. Da kažemo, neću s ovim ljudima apsolutno ništa da imam. Neću da sedim na istom mjestu sa njima, neću da razgovaram sa njima itd. Pitanje je da li je najsvrsishodnije i da li je u ovom trenutku najsvrsishodnije. Dakle, pitanje je da li treba, recimo, te oaze slobode koje imamo u Šapcu, koje imamo u Starom gradu, donekle na Novom Beogradu, koje imamo u Paraćinu, da li ih treba apsolutno prepustiti Srpskoj naprednoj stranci. Možda oni jesu u poređenju sa celom teritorijom Republike Srbije, skoro pa zanemarljive, ali tu se ipak radi o nekim stotinama hiljada ljudi i to takođe treba imati u vidu. Međutim, mi moramo da vodimo račune i negde i o samopoštovanju i nas kao organizacije i građana i opšte političke scene u Srbiji. Ukoliko se neke suštinske promene koje se odnose pre svega na stanje u medijima, koje se odnose na REM koji nije reagovao na 12.000 slučajeva kršenja zakona prošle godine. 12.000. Ne jedan, ne dva. Nikome nije oduzeta nacionalna frekvencija. Nijedan postupak nije pokrenut. Olivera Zekić piše saopštenje o Kairi Irvingu i Ravnoj Ploči. Dakle, ukoliko se te stvari ne promene, ukoliko ne prestane funkcionarska kampanja, ukoliko ne prestane neverovatan pritisak na ljude na tim izborima, ne treba. Jasno, o tome smo pričali tokom emisije. Hvala vam puno. Vreme nam je isteklo. Hvala što ste bili gosti Al Jazeere. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Prijatno.